Здравствуйте, мои уважаемые зрители. На дворе у нас 18 апреля, традиционный обзор событий на фронтах украинской войны. Начинаем его с Очеретинского участка, где наши войска, как вы знаете, накануне совершили почти прорыв, закрепились на восточных окраинах Очеретина, за которые идут очень ожесточенные бои, противник пытается нас оттуда выбить. Мы, естественно, пытаемся закрепить этот успех, расширить его, чтобы, обеспечив фланги, дальше двигаться вперед. Вчера было очень много серьезных там боев. Противник, повторю еще раз, пытался контратаками нас туда выбить. Не удалось. Одновременно с этим нашим войскам немножко удалось расширить пяту своего прорыва. По направлению к Новокалиново была взята еще одна посадка. Таким образом, нашим ребятам здесь стало немножко легче. Ну и также идут атаки по направлению к Бердичам, то есть здесь вот очень ожесточенное сражение, противник подбросил резервы, понимая, что мы по сути прорвали его главную линию обороны, которую он здесь выстраивал, ну и соответственно он попытается всеми силами, любыми возможностями восстановить ситуацию. Здесь повторяется ровно та же ситуация, которая была раньше. Он всегда так поступает, когда получает проблему, контратаки, бросаются резервы, после истощения его резервов очередной наш прорыв. Судя по всему, нечто подобное сейчас будет происходить, в ближайшие дни будет очень серьезное сражение. Я думаю, больших продвижений на этом участке ожидать пока не стоит. Ну а потом, скорее всего, будет закономерный итог, дальнейшее движение вперед. Думаю, наши ребята отсюда уже не уйдут. Итак, с Очеретинским направлением понятно. Следующее важное направление – Часовьяр. Здесь также после очевидного кризиса с разгромом 67-й бригады ВСУ противник тоже перебросил сюда резервы, пытается стабилизировать ситуацию. Именно по этой причине сейчас мы двигаться вперед пока не можем. Наши войска сосредоточили свое движение южнее, попытка прорваться через канал. И в центре микрорайон Часовьяр, идут за него бои. Несколько высотных зданий, как я сказал вчера, были взяты. Пока продвижения здесь вперед нет. Но опять же, производится перегруппировка, подготовка огнем новых движений вперед. Тоже очень надеюсь на движение вперед в ближайшее время и на этом участке. И та же ситуация в Красногоровке. То, что мы смогли прорвать позиции противника в районе железнодорожного вокзала, постепенно пожинаем плоды, занимаем дачный поселок, занимаем южные окраины города, готовимся к движению вперед. Как мы видели раньше, наши войска готовятся к штурму завода огнеупоров, но для этого нужно еще соответственно подготовиться, закрепиться на других территориях, ну и подготовиться к серьезному штурму. То же самое севернее Красногоровки, наши войска между Петропавловским и Невельским постепенно зачищают позиции противника, который вынужден был их бросить, ну, потому что сидеть там уже не имело смысла, можно было попасть в окружение. Ну и соответственно идет подготовка к дальнейшим движениям вперед. На других участках бои идут местного значения, как на северском направлении, на Угледарском. Ну еще можно отметить отдельно Новомихайловку, где постоянно мы пытаемся двигаться вперед. Вчера, к сожалению, неудачно, тем не менее огневые мощные удары идут постоянно по западным окраинам Новомихайловки, по соседней Поросковике, тоже, как говорится, ждем, пока мы таки дожмем эту ситуацию до конца. Также идут бои, попытки атаковать, и успешно один опорник наши накануне взяли в районе Владимировки, то есть на Угледарском направлении идут прощупывания позиций, возможно, это выльется в нечто более серьезное. То же самое касается и Запорожского участка. То есть в целом вот такая ситуация на линии боевого соприкосновения. Принципиально на день это дня не меняется. Наши войска плотно владеют инициативой, пытаются реализовать серьезные успехи. И местами нам это даже очень удается. Поштовани гледалци, добро вечер. Я сам Јован Романич. Ово су актуелности. Видели смо извештај Јурија Подолјака. Što se tiče situacije na liniji fronta, komentarišemo sa gostima u studiju. To je pukovnik Dragan Kasmanović. Dobro večer. Dobro večer. Profesor dr. Dragan Škobalj, stručnjak za energetiku. Dobro večer. Dobro večer. I Saša Borević, analitičar. Dobro večer. Dobro večer i pomože Bog. Bog pomogao. Vidjeli smo izveštaj Jurija Podoljaka što se tiče linije fronta. Zanimljivo je također da su Rusi pogodili mesto Černjigov. Ono što je zanimljivo, ne samo da su što su pogodili u tom mjestu, odnosno hotel, u kome su se nalazila francuska legija, samo izvinjavam se da pogledam tačno, francuska, inženjerski francuski bataljon, poljski mineri i komanda teritorijalne odbrane Lavova. Da pogledamo.
Взрывы гремели в Одесской, Днепропетровской и Черниговской областях. Кстати, в Чернигове наши накрыли пункт дислокации боевиков ВСУ и иностранных наемников. Располагался он в здании бывшей гостиницы «Профсоюзная». Более того, время удара было выбрано не случайно. В момент прилета наших ракет, а били, видимо, искандерами, там проходило оперативное совещание командования украинской группы войск «Севера». Об этом пишут сразу несколько информированных украинских же источников. По предварительным данным, уничтожено множество офицеров, а может, и высокопоставленные западные, как их называют, советники, тоже присутствовали. И чтобы там не пытались говорить в Киеве, кадры с места все подтверждают. На видео сразу после прилета помощь оказывают людям в камуфляже с украинскими флагами. На фотографиях в окнах видны двухъярусные армейские кровати. Также можно разглядеть специальные стальные шкафы, которые могут использоваться для хранения оружия. Да и местные жители подтверждают, что в здании гостиницы давно превратили в военную казарму. Разбор завалов на месте продолжается. Ну и вот такое сообщение появилось в аккаунте работника Единого волонтерского центра в Чернигове. Там признали, что не менее 40 украинских военных были ликвидированы. Взрывы этой ночью также гремели в Одесском порту Южный. После прилета была множественная детонация, начался сильный пожар. Удар был нанесен и по Кривому Рогу, где много предприятий, которые используются для ремонта боевой техники. И кадры с передовой, бои на подступах к Часову Яру. Российские штурмовики уничтожили вражеский танк. После попадания ракеты машина потеряла управление и, набирая скорость, скатилась в водоем. Уцелевшие боевики едва успели выпрыгнуть на ходу. И сводки Минобороны, оперативно-тактической авиации, ракетными войсками и артиллерией уничтожено несколько больших складов с боеприпасами, в том числе террористического формирования РДК. Чули смо, господин полковниче, i malo pre Jurija Podoljaka i sada ovaj izveštaj što se tiče gađanja po dubini teritorije. Zaista se stiče utisak u ovom trenutku da Rusi gde god žele da uzmu parče teritorije, odnosno da oslobode parče teritorije, da im to polazi za rukom. Kako vam izgleda sad mapa u ovom trenutku i šta očekujete u budućnosti? Ja bih napravio jednu istorijsku analogiju. 1916. godine bila je čuvena Brusilovljeva ofanziva. To je ofanziva koja je slomila Austro-Ugarsku, najuspešnija inače ofanziva u Prvom svjetskom ratu. To je ruska vojska je upravo na ovim područjima Ukrajine i prema jugu, prema Karpatima, izvršila jedan veliki protivudar. On je izveden na taj način da nije postalo jasno fokusiran centar, nego se na širokom frontu, malim odredima, neka taktika šoka u tom vrijeme prvi put primijenjena, koja je bila kasnije velika inspiracija za Blitzkrieg. Oni su jednostavno na širokom frontu napadali sa tim jurišnim odredima, tražili su slabe tačke, vršili su proboje i onda su glavne snage na tim mjestima vršile infiltraciju i proboj u dubinu. Mi sad to možemo vidjeti taktiku koju Rusi koriste. Za one koji inače brinu o gubicima, jer to je bilo, vidim, Britanci su objavili jedan podatak da su Rusi u ove dvije godine rata izgubili nešto preko 50.000 vojnika. Moram da upozorim naše ljude koji koriste zapadne medije, koji koriste izvore zapada, koji slušaju njihove vijesti, posebno našu dijasporu koja je na zapadu, koja mene zove i kaže, vidiš da je zaglavljen u Ukrajini, da li će Rusi uspjeti, sve. Da im objasnim kako da tumače ove vijesti. Znači, uvijek se prikazuje jedna vrsta podataka. Rusi su izgubili, ruski su gubici. Nikad se ne daje uporedni pregled. Mi vidimo da u ovom trenutku Rusi su prešli na jednu novu fazu operacija u kojoj uopšte ne srljaju. Kreću u napad u onom trenutku kad su uspjeli aviobombama, artiljerijom, višecevnim raketnim bacačima i sve, da potpuno oslabe vatrenu moć protivnika, da njihovi napadi se odvijaju sa vrlo malim gubicima. Da slome odbranu u tom delu gdje napadaju. Jesi, znači, oni mogu da izaberu bilo koju tačku na ovom frontu, koncentrišu svoje snage, izvrše artiljerijsku i avijatsku pripremu i da prosto uđu u taj. Oni i ne kreću u napad dok nije izvršena takva priprema koja smanjuje apsolutno njihove gubitke. Zašto su u ovom trenutku onda izabrali baš na neki način sredinu linije fronta, odnosno Časov Jar i Avdejevku, taj deo? Ja u stvari mislim da je ovo sve u stvari jedna priprema za jednu veliku ofanzivu. Mi smo svedoci da su Rusi formirali njihovu grupaciju sever. Znači imamo jug, Dnjepar, sve. Međutim, vastok, istok,
E, sad imaju sever. Znači, mi smo svedoci kako u ovom trenutku Rusi pripremaju jednu grupaciju od 70 do 100.000 vojnika koja je usmjerena prema Harkovu. Da li to možda obmana od strane ruskih snaga ili će zaista biti, ja u ovom trenutku ne mogu da procenim, ali sam više pristalica da će biti napad s tog pravca. Ja sam i ranije govorio. Zato što linije snabdevanja su bliske. Znači, jednostavno, Rusi mogu iz svoje dubine teritorije da pripreme snage i da ih vrlo brzo uvedu u napad. Dok bi, recimo, angažovanje bilo preko Krima, ono bi zahtevalo složenije logističke puteve, dužu pripremu i one bi mogle da se otkriju s, recimo, satelitskog ili drugog izviđanja. Tako da ja očekujem da su ovo u stvari aktivnosti koje iscrpljuju zadnje rezerve. Znači, pre mjesec dana sam rekao da Ukrajinci imaju oko 43.000 onih sposobnih vojnika, pa su spali na 36.000-37.000, sad je to na oko 30.000 onih rezervi za koji oni veruju da mogu odlučno djeluju na frontu. Mada vidimo i pregrupisavanje da su sa Kupjanskog pravca 4 brigade prebačene prema Časovom jaru i vode se da bi uspjeli da zaustave ruski napad. Da, ali vidimo, evo, baš kad pričamo o Časovom jaru, ako može mapa Časovog jara, baš na Časovom jaru gdje su najveće borbe se vode, da dolazi do izbjegavanja borbi njihovih najekstremnijih jedinica. Ne žele, kako oni kažu, ne žele više da ginu. To je specifičnost ove faze borbe. Kad ono što mi smo smatrali da su elitne jedinice, u stvari one su fanatizovane jedinice. To su kao što su bile ustaše Hrvatske u Drugom svjetskom ratu. Nikad nijednu pobjedu nisu ostvarili, jedino se ispoljili nad nejakim stanovništvom i ubijanjem ove civila. Tako je ta 67. brigada koja je odbila u Časovom jaru i pobjegla sa položaja. To je onaj desni sektor, to je zapadne Ukrajine, oni najekstremniji. Kad su došli u situaciju da treba da potvrde svoju borbenu moć, oni su pobjegli. To je brigada rasformirana. Kao što je i 25. kao što je 125. sad koje odbijaju. Znači, sve češće imamo slučaj da jedinice odbijaju da učestvuju u borbi. Jer je mnogo lagodnije biti u Kijevu, vrteti se po tom gradu, prikupljati nekakve potencijalne vojnike koje ćete uputiti na front, nego se suočiti sa ruskim bombardovanjem i artiljerijom. Kako vidite situaciju u Časovom jaru, pošto znamo da se vode borbe oko ovog kanala? Sad, informacije koje dolaze zaista sad, jeste da posle osvajanja Bogdanovke 200. brigada ruska je uspjela da pređe kanal i na taj način bukvalno sa gornje strane napada Časovog jara. Koliko je to opasno? Naselje kanal koje se nalazi sa leve strane ovog kanala ovdje, znači ovdje se otprilike negdje nalazi, ono se nalazi u poluokruženju. Znači već su ga iz pravca Bogdanovke i Ivanskoje, znači već su došli otprilike na taj kanal. Fizički veza nije prekinuta, ali je sve to pod kontrolom ruskih dronova, artiljerije, avijacije. Tako da oni u slučaju da krenu u povlačenje pretrpeće velike gubitke kad napuste te svoje uređene položaje, a ako ostanu, bit će na kraju uništeni. Tako da ukrajinske snage ovdje se ne nalaze u nekakvom specijalno dobrom stanju i to će se u narednom vrlo bliskom periodu razriješiti njihova sudbina. Šta će sa samim naseljem Časovog jara? Vidjeti, ja smatram da Rusi neće frontalno krenuti na njega, nego tako da će, kao što i sad radi na frontu, tim dvostrukim obuhvatima sa juga i severa, pokušati da jednostavno prisile te snage na povlačenje. Da će ovdje nastaviti pravac Bogdanovka, Ivanovskoje, Kleščevka i okruživati i pod prijetnjom okruženja Ukrajinci će na kraju napustiti Časov jar. Ako se odluče da ga uporno brane, onda će pretrpjeti ogromne gubitke. Rusima se ne žuri, oni imaju vatrenu nadmoć, bombe. Igrom nesretnih slučaja, ja sam za vrijeme NATO bombardovanja bio komandant aerodroma Ponikve i znam šta je tepih bombardovanja i znam kako je kad 54 bombe u nizu padaju prema tebi, ona eksplozija od lagane, sve jača, kako to psihički djeluje na čovjeka. Znači, to jednostavno kad se ponavlja svaki dan, oni ne moraju biti ranjeni ili ubijeni, ali oni će biti izbačeni iz stroja samo zbog toga. Ovdje imamo kod Časovog jara klasično opkoljavanje mesta. Jeste. Ako možemo da imamo mapu Avdejevke, tamo je malo šira linija fronta i ono što sad to klinovsko ubadanje Rusa koje rade na ovoj liniji fronta, pogotovo u posljednje vrijeme prema ovih dana prema Očertinovu gore. Jeste. Koliko je to opasno za Ukrajince ovakav način napada ruske vojske za razliku od onog kod Časovog jara?
Pa ja mislim da se ne razlikuje previše. Rusi su ovdje napravili jedan izuzetan prodor, vrlo opasan za ukrajinske snage i Ukrajinci, kao što smo vidjeli, prebacuju svoje rezerve te snage koje smatraju da mogu zatvoriti tu brešu i povlačenjem, kažem, sa Severnog fronta i dovođenje tih rezervi iz dubine. Oni to pokušavaju, Rusi im to ne daju da dozvole, ali Rusi ne pokazuju onu odlučnost da nastave tu ofanzivu u smislu rizika, smjelih ispada, da izlože svoje bokove udarima. Oni jednostavno žele da stabilizuju situaciju i idu dalje sistematično. Kažem, njima se u ovom trenutku ne žuri, vrijeme radi za njih. Ono što isto naši gledalci moraju da znaju, to je da vrlo često sami gubici ne govore o ishodu rata. Znači, neko je više uništio sredstava, neutralizovao ljudstva i tako. Najvažnije je pratiti kakva je, da li opada ili narasta borbena i vatrena moć jedne i druge strane. Mi smo bili svjedoci da su Nemci naljeli Crvenoj armiji ogromne gubitke 1941. godine. Ali se već i na kraju 1941. godine znalo da će Nemci izgubiti rat. Jer se vidjelo da će Crvena armija uspjeti da prebrodi krizu, da uveća svoje brojno stanje, tehnički se opremi i na kraju da pobjedi. Neki potezi Ukrajine zaista govore da su blizu poraza. Jedni od tih poteza, nažalost, je i konstantno gađanje civila. Павел, аккуратно, Паш, аккуратно. Есть, аккуратно, выходи, смотри, тут это висит. Sa jedne strane gađanje civila, odnosno gađanje bolnice i centara za transfuziju krvi, sa druge strane, odnosno po dubini ukrajinske teritorije, njihovi militanti rade na zauzimanju crkava. Руши привез, кинул стены, решетки перекинул, они он там сейчас орудуют, варят все. Он баллончиками, смотрите, что натворили, посмотрите, Николаю всего залили. Кто там будет смотреть? Там куплено все. Они тушителями в масках. Они череп сатана. Они просто ближе эти камеры. Кого спусти ты то они такие трясут и мне нужно. Красавцы, по частной территории ходят. Да, вы упираетесь, не упираетесь. Вон в заборе, да. Вон в заборе, есть здесь. Вон в заборе. Pogođena bolnica i centar za transfuziju krvi, jutros je to bilo, ovaj snimak zauzimanja crkve i crkvenih objekata od strane militanata je bio jučer u svakom slučaju sveži događaj i sad koliko to govori o trenutku u kome se nalazi ukrajinska država, ukrajinska vojska. I ako povežemo sa događajima vezanim za Francusku legiju, Poljake, kako vidite tu situaciju? Pa prvo da vas ispravim, ukrajinska država ne postoji. Ovo je front jedan koji je potpuno raširen svuda i protiv civila, i protiv crkve, i protiv običnih ljudi, protiv pravoslavnih braća, protiv civilizacije, protiv normalnih tokova i... Meni je bilo vrlo zanimljivo da slušam ovo što ste vi sada pokazivali vezano za tu rusku taktiku na frontu. Ta ruska taktika na frontu nije samo na ovom frontu, ona je u geopolitičkom smislu ista ili sličnog karaktera i sadržine. Ona, kako ste rekli, ovim klinastim delovanjem deluje tako i u Siriji, i isto tako i u Jemenu, isto dogovara sa Hutima, pomaže Iranu, Kina koja se tu priključila, svako tu nekako, da kažem, štiti neki svoj interes. Mi zapravo ono što sad imamo u Ukrajini kao jednu mali, pa nije baš tako mali, ali možemo to da vidimo, je ono što čeka Evropu u neko dogledno vreme.
Znači, ono što sad, dok mi sedimo ovde, se dešava u Republici Srpskoj, da se dešava podrška politici Republici Srpskoj, podrška odbrani Republike Srpske, vrlo želim da to povežem. Jer vi znate da je Dodik vrlo blizak saradnik Putinu. I Dodik ovo sigurno ne bi radio što radi, da nema podršku Ruske federacije, da nema podršku još nekih država. A na kraju krajeva i nema puno izbora. On mora da odbrani Republiku Srpsku, kao i Srbi koji moraju da odbrane Republiku Srpsku i naše Kosovo i Metohiju. Mi sada često, gledajući na Ukrajinu, zapravo zaboravimo da gledamo na Bliski istok. Ključ je zapravo ključ i ključa upravo na Bliskom istoku. Jer dodao bi još neku informaciju, na primjer, čisto da bi zaokružio ovu priču. Znate, kada je bilo bombardovanje, vi ste rekli da ste bili dole na aerodromu u tom periodu kada je bio taj njihov prokleti milosrdni anđeo. Kada je bilo bombardovanje u Nišu pijaci, kada su ubijani civili, kao što se sad ubijaju u Ukrajini, to su radili turski piloti i to su bili turski avioni. Sada na Kosovu i Metohiju imate ulazak iz Makedonije ogromne kolone turskih vozila, turskog naoružanja. U Bosni i Hercegovini se pojavljuju turski agenti. Nekoliko puta sam u ovoj emisiji molio da ljudi se dozovu svesti. I ovaj uticaj ove emisije, koji je izuzetno velik, je da ljudi koji gledaju ovakve emisije moraju da shvate da ono što radi sada Rusija i melje polako, vrlo brzo će to klatno postati sve brže i brže. I vrlo brzo može da se desi po geopolitičkim stvarima koje se dešavaju trenutno u svetu, po izborima u Americi, po socijalnoj krizi, po svemu onome što se dešava u Francuskoj, Holandiji, Belgiji, da se u jednom trenutku sve sruči. I sad, zamislite da smo uradili jednu kardinalnu grešku, na primjer, kao što su svi uradili i uveli sankcije Rusiji. Gde bi mi sada bili? Pogledajte šta su nam uradili i šta pokušavaju da nam urade. Nisam siguran da neće uspeti. Nisam siguran da nas neće uvući u još jedan sukob. A i to nekako mi svi moramo da budemo svesni toga. E sad, što se tiče gađanja civila, taj kukavički deo, su uvek radili oni koji su to vekovima radili unazad. To su uvek nacisti, uvek oni koji ne mogu da pobede, kao što su Ustaše, na primjer, kao što ste vi malo pre rekli, koji ne mogu da pobede na vojnom polju i oni uvek to rade na civilima. Ali ono što je strašno, da vi, na primjer, mnogo Ustaša imate u civilu koji se nalaze svuda, pa i kod nas u Srbiji, a pogotovo na određenim mestima koji pokušavaju kroz poluge moći da dovedu do što većih i što krvavijih sukoba na nivou Evrope, odnosno Evropske unije, a i na Balkanu. Da, to je ta vrsta prljavog rata ili pa mi smo navikli na to. Da. Pazi, nas to teško, mi ne možemo... Uvek nas je nekako pogađalo. U ovom trenutku taj prljavi sukob, prljavi rat, na prvom mestu vode Ukrajinci. En fait, vous savez, le problème, c'est que le régime de Kiev est à bout de souffle. Il sent très bien que la guerre conventionnelle lui échappe complètement, puisque Kiev, le régime de Kiev est en train de perdre. Mais le problème, c'est qu'en ayant ce problème financier, le régime ukrainien se tourne vers une guerre sale, hein, vers des attentats, vers de plus en plus d'attentats et terroristes. D'ailleurs, si vous le permettez, j'ai un exemple quand même assez flagrant. Début avril, le FSB donc a arrêté une voiture commerciale, et cette voiture contenait donc des explosifs, beaucoup d'explosifs. Mais ce que le plus grave, c'est qu'il y avait 27 icônes orthodoxes trafiquées avec donc des explosifs dedans, qui auraient été ensuite acheminées à Moscou. Et évidemment, comme ce sont des icônes, ces icônes auraient été donc ventilées dans des églises, dans des paroisses, et auraient pu exploser après avec une télécommande. On voit bien que là, on atteint le summum, je dirais, de la monstruosité. C'est-à-dire que on est vraiment dans... C'est répugnant, j'arrive même pas à trouver le mot, parce que trafiquer des icônes pour les faire exploser ensuite dans des lieux publics et dans des lieux religieux, c'est vraiment, vraiment abject. Ovo je samo jedan od dokaza da je Ukrajina u problemu, a problema očigledno ima mnogo. Evo ga, samo jedan od njih.
как у нас сказали, да, что коррупция не является проблемой номер один. Когда украинцы указали как проблему номер один, там всякие эксперты начали говорить, да нет, это преувеличено, реальная проблема номер один у нас является вечный ворог Россия, а коррупция нет. Но я могу сказать, что коррупция действительно не является у нас проблемой номер один. У нас является проблемой номер один желание большинства из нас немедленно заняться коррупцией при первой же возможности. Это проблема номер один. А коррупции нет. Problemi sa kojima se u ovom trenutku sreće Ukrajina, jedan od tih problema, ali ne ovog trenutka, nego malo duže istorije, je ta korupcija. Koliko se može taj problem, koliko mogu da izađu na kraj sa tim problemom u ovom trenutku? U ovom skromnom mišljenju ne mogu nikako da izađu. Korupcija je posljedica, nije uzrok. Kada kola idu nizbrdo, onda je normalno da se javlja korupcija, jer ne postoji sada minimum sistema koji bi upravljao Ukrajinu. Evo neki cifara koje su veoma jasne. U 2022. godini došlo je da pada bruto domaćeg proizvoda u Ukrajini 25%. U 2023. je 35%, kumulativno to je 70%. Znači, od 10 dinara koje vam treba, vama fali 7. To je suština. E sada, kada gubiš, svi gledaju kako da se namire i kako da se naplate. Tu su sukobi između vojnog vrha, civilnog vrha, pa pogledajte koga je zastupao Zalužni. Zalužni je štitio Azov i Krak. Nije ih slao na front, a Zelenski da bi se njih oslobodio, jer su oni imali namjeru da ga maknu, ih je poslao na front i ne znam gdje je Kočasovog jara, ih je poginulo 300. Zato neće da idu na front. Oni su vrlo jake kad treba ići i ubijati nekako stanovništvo. Država je pukla, država se iz ove situacije ne može izaći, nema sopstvene resurse, i u pravo vrijeme su Rusi izvršili raketiranje onoga što pravi nove vrijednosti, termoelektrane, hidroelektrane, raznorazna preduzeća, centra za snabdijevanje, i to ide korak po korak. I oni sada koriste takozvanu metodu artičoke, otkidanja list po list. Moramo priznati da to u početku nije bilo tako. U početku su bili značajni gubici. Došlo je do uvezivanja između značajnog FSB-a i GRU-a. Ove neke stvari vi ne možete. Imate dosta pete, imate dosta šeste kolone. To je država koja na izdisaju. To je proizvod centara moći koji po svaku cijenu hoće da rane što više Rusiju, da bi ranjenu Rusiju uvukli u sukob s njima. Ovo je tek početak sukoba koji se pripremio. Znači, što se tiče Ukrajine, Ukrajina se polako približava kraju. Prema informacijama kojima ja raspolažem, nema potrebe da se napada Harkov. Harkov će pasti sam od sebe. Treba ga okružiti, iscrpiti ga i formirati mu partizanske ruske jedinice u Nikolajevu, Odesi i u Harkov. I onda vidjeti dokle će to da ide. Ja sam uvjeren da će se rat završiti kada ukrajinska vojska potpiše kapitulaciju. Zelenski ne zna šta će. Nije samo Zelenski krivicu, centri moći, koji su, međutim, i Zelenski njih ima u šahu. Da vidimo šta je sa Hunterom Bidenom, šta je sa ovim, šta je sa onim, kako će to utjecati na izbore u Americi. Iako ja mislim da se ovaj establishment u Americi neće lako predati po cijenu da sklone Trumpa, da ga strpaju u zatvor, da ga likvidiraju i tako da. Znači, Ukrajina se prigodi kraju. Ako pravite analizu informacije. Da, ali ne dozvoljavaju mnogi sa zapada da Ukrajina dođe do kraja. Evo, pogledamo izjavu Stoltenberga koja prosto iz izjave se vidi da oni ne dozvoljavaju da dođe do kraja. But Ukraine needs even more. That is why if allies face a choice between meeting NATO capability targets and providing more aid to Ukraine, my message is clear. Send more to Ukraine. Denmark is a strong example, providing all of their artillery to the Ukrainians, but also with clear plans in place to replenish national stocks. Kod Ukrajine se možda dvoume, ali kada je u pitanju Izrael, tu nema dvoumljenja, tu se daje bez pogovora i bez priče, ali da vidimo kako prolaze oni kojima se tako daje. We'll be right back.
Gospodine Borović, malo pre ste rekli da je ovo teritorija gde je ključa. Iran je izjavio da ima podatke gde se nalaze sva nuklearna postrojenja Izraela i ako bude bilo potrebno da će uzvratiti direktnim pogodcima. Vidite li to kao jedan od nastavaka sukoba ili možda neki kopneni sukob preko Hezbollaha i Hamasa? Pa, ajde prvo da kažemo o jednom licemerstvu, na primjer G7 i Međunarodne zajednice Ujedinjenih nacija, Evrope, sveta, koji su osudili Iran koji je gađao Izrael. Iran pri zvaničnim podacima nije ubio ni jednog civila, nula. Izrael je do sad ubio 46.000 Palestinaca u Gazi. Od toga 30.000 su deca. To licemerstvo da svet ne osudi Izrael, koji je ubio 30.000 dece i 46.000 civila sve ukupno sa tom decom, je neverovatno naspram ovoga da osuđuju Iran koji je odgovorio na osnovu ovoga što se desilo. Ja očekujem do kraja meseca potpuno razbuktavanje cele ove priče, cele ove situacije. I sećaš se da u jednoj emisiji kada sam bio ovde, sam ti rekao da sam bio u Iranu, da smo imali sastanak sa jednim iranskim zvaničnikom i da mi on me tada objašnjavao koliko, meni to tad nije bilo jasno, koliko se Iran sprema. To je bilo davno. Iran je bio spreman odavno za ovakvu stvar. Iran neće sačekati. Ja mislim da je Teheran i Tel Aviv negde oko 1900 km udaljen. I vidite, sa te udaljenosti Iran je poslao koliko 300 dronova i koliko taktičkih raketa i svega ostaloga što je poslao na Izrael. Izrael je imao ideju da ne odgovori zvanično, a zapravo je vojska odlučila da odgovori. I da militanti, oni koji su izraelski militanti, cionisti, će odgovoriti i to je sigurno. Da neće najaviti, to je također sigurno. Ali ono što je najveći strah svih nas, koji gledamo sve to nekako sa strane, za sad sa strane, jeste taj nuklearni rat i gađanje nuklearnih postrojenja. Nemojte zaboraviti da je i Ukrajina svoje postrojenje gađala gore gde sada to Rusi drže, Zaporožje, tako već se zove, i da je toliko puta bilo isključen reaktor, pa uključen, pa isključen, pa uključen. Najveća borba je zapravo oko toga. I vi sada imate situaciju ovog trenutka, bar koliko sam ja informisan, da je bio pokušan atentat na Zelenskog i da su pokušaju bili dva Poljaka i nekoliko Rusa. Evo, to je vest od pre 45 minuta. Oni su ih, nažalost, uhvatili. U pitanju su dva ruska agenta i dva Poljaka. I koliko sad to više nema veze? Vi apsolutno imate Poljake na frontu, a imate Poljake koji hoće da ubiju Zelenskog. A onda imate Izraelice koji su bili na frontu sa Ukrajinom i Rusijom, a sad, Zelenskog, izvinjam se, Izraelice koji su bili na ukrajinskom frontu i sad su se vratili ponovo u Izrael. I kad sve sada pogledate, celu situaciju, ja više o Ukrajinu uopšte ne bih komentarisao. Evo, ona je završena stvar. Putin će to do 9. maja završiti maksimalno što treba da završi kako bi to proslavio u Moskvi. Do kraja sledeće godine će to biti potpuno teritorija pod kontrolom Ruske federacije. Rusi će neće zaustaviti na ovome. I ovo što je profesor malo pre rekao, ti izbori u Americi su toliko ključni, toliko bitni, da će, ili će se desiti ovo što je profesor rekao, da će biti možda čak i smaknuće Trumpa, ili izbora neće ni biti. Jer to je jedini način da se zadrži ta strana sveta koja kontroliše, po njihovom mišljenju, ceo svet. Nemojte zaboraviti da trenutno u vodama Sredozemnog mora se nalaze velike flote i Australije i Kanade, da imate i ove koji su poslali iz Japana. Nemojte zaboraviti na Severnu i Južnu Koreju. Znači, ovog trenutka, kako bih rekao, ja mislim da smo mi sad ugledali požar u toj šumi i da šuma ozbiljno gori i da mi ne znamo šta će preostati nakon tog požara. Nešto novo sigurno, preraspodjela potpuno siguran sam da će biti drugačija, BRICS koji će potpuno drugačije da se postavi u nekom narednom periodu i voleo bih kada se ne bi ostvarilo ono što je bilo priča u proročanstvima,
taj persijski rat, odnosno između Irana i Izraela, jer ako se to bude zaista tako dogodilo kako je tamo pisalo, a vidimo da ide u tom pravcu, mi ćemo biti svi zajedno planetarno u ozbiljnom problemu. A vi mislite da taj požar mora da se rasplamsa, da ne može da se ugasi? Pa ja mislim da je požar jako veliki, već i jako vidljiv i da ga mi vrlo jako osjećamo. Ja mislim da mi svi to osjećamo, ali mi to svi ignorišemo. Počevši odavde od nas, kod nas mi osjećamo da je požar blizu. Taj dim se vrlo osjeća u nosu i mogu oni da pričaju da je to žuta kiša došla iz pustinje i Sahare, ali ne mogu da demantuju da je u vazduhu, atmosferi otišla tolika količina eksplozije, tolika količina bombi koje su bačene, za koje ne znamo ni da postoje, ali su se navodno pojavile od Ukrajine, Bliskog istoka, pa šta je sa Nagornim Karabahu, šta je sa svim tim zemljama koje se jedva čekaju ili spremaju da uđu u bilo kakve sukobe. Šta je na kraju krajeva sa nama? Zbog čega se naoružava i zbog čega se prebacuju? Evo jedno pitanje za javnost i jedno pitanje za KFOR i NATO. Zbog čega i po čijem nalogu se u Bosni i Hercegovini raspoređuju kontingenti vojni NATO? Zbog čega se na Kosovu prebacuje toliko naoružanje? Zbog čega u Makedoniji i u Albaniji se ojačavaju NATO baze i pojačavaju vojno prisustvo? Šta oni to rade? Pa ja mislim da oni rade upravo da se požar ne ugasi u toj šumi i da oni pokušavaju da raspamcaju još više taj požar kako bi zapalio ceo svet. Da vidimo šta u tim trenucima radi Biden. And I made it clear to Israelis, don't move on Haifa. It's just not, I mean, anyway, I just, look what we did recently when Israel was attacked. Napre Biden mali lapsus, umjesto Haife trebalo je da se kaže Rafa. Međutim, bez obzira na, kako on kaže, insistiranje da se Rafa ne napadne, da ne dođe do tog napada, Izraelci izgleda misle drugačije. וזה מה שיהיה גם בסבב הבא. דבר אחרון, אליכם. אפשר להסתכל עכשיו, חצי שנה אחורה, ולחשוב על מה למדנו. מה למדנו מהשביעי באוקטובר? ומה למדנו על עצמנו? ומה למדנו על הגדוד? ומה אתם למדתם על עצמכם ועל החברים שלכם? אז אני אגיד לכם את זה במשפט. למדנו בעיקר לאהוב אחד את השני, להילחם אחד עם השני, להיות סבלנים אחד את השני, לעבוד ביחד, ולעשות את זה בעוצמה כמו שאתם נראים עכשיו. נסכם את זה בזה שעם ישראל סומך עליכם, שתעשו את זה הכי טוב שאפשר, כמו בנוסירת וכמו בזיתון וכמו בדר שטופר וכמו בשאיפה, גם ברפיח. ואנחנו הולכים לרפיח וניתן להם בראש. יש? יש! על השעון שתיים! על השעון שתיים! פוקוניצ'ה, כדה יהיו פיתנו sukob Izrael-Iran. Informacija koja je izašla da je u suštini Amerika dozvolila Izraelu napad na Rafu, ali da ne odgovori Iranu na raketni napad. Koliko vam to deluje kao mogućnost? Sve su mogućnosti otvorene. Mi ipak nemamo mogućnost da prodremo tako duboko u te centre i linije odlučivanja da bismo znali ko komanduje sa kime kad je Bliski istok u pitanju. Ja sam opet sklon da verujem da u samom Izraelu postoji neka neusaglašenost između centara moći koji su sigurno unutrašnji njihovi, izraelski, ali su svaki povezan na neki način i sa inostranstvom, pre svega sa Sjedinjenim Američkim Državama. Jer ovo što Izrael radi u zadnje vreme, sve je u korist njihove štete. Znači, ja kao neko ko gaji simpatije prema jevrejskom narodu i duboko cijenim državu Izrael, zaista sam sad u jednoj velikoj dilemi. Na jedan način gledam ono što se dešavalo 7. oktobra i njegove posljedice. Mogu da nađem neko razumevanje za bol Izraelaca zbog tih gubitaka. U jednom danu je 1200 ljudi ubijeno na nekom festivalu i nešto. To je tako bolan udanac da čovjek ne može da opravda, ali možda može i da razume nekako njihovu želju da se osvete, da jednom eliminišu tu opasnost. Ali ono što rade u zadnje vreme, recimo napad na iranski konzulat u Damasku, to je van svakog rezona.
Ja vjerujem da su to neki centri koji su međusobno sukobljeni u samom Izraelu. Ja se sjećam da je pre nekoliko godina kad su Sirijci greškom oborili ovaj ruski avion, u stvari su Izraelci namamili Sirijce da lansiraju tu raketu krijući se iza ruskog aviona pa je on pogođen. Da je Netanjahu sa komandantom Oslobosa otišao u Moskvu i odneo dokumenta da pokaže da Izrael nije napravio tu provokaciju svjesno. Mi znamo ko je izvršio provokaciju sa obaranjem ruskog aviona u Siriji kad su Turci oborili. Znači, postoje neki centri unutar tih država koji željele da situacija se što više iskomplikuje, da dođe u neki nelogičan sled i da vodi obavezno ka nekom nasilnom razrešenju. Znači, sve ono što bi trebalo da se preduzme na nekom smirivanju, na prevođenje to u nekakav normalno diplomatski ili neki drugi kurs, postoje unutrašnji centri koji to razaraju. E sad, koliko je Amerika u to uključena? Ja razumijem i moje sagovornike koji se malo bave ovim tom duhovnošću, nekakvim, ne znam, objašnjavaju preko Talmuda, preko nečega. Sve je to moguće. Ali ja ipak vjerujem da se to nalazi u sferi jedne realne politike koji vode ti nekakvi, ja mislim, globalistički centri moći u svijetu, koji stvarno vide da im sve klizi iz ruku. I za njih je sukob u stvari rješenje. Oni moraju i mogu opstati samo u permanentnom sukobu. Svako smirivanje, svako rješenje njima je nepovoljno. Koliko god je to logično za obične ljude, da je najbolje da se ne ratuje, da se razgovara, da se mirnim putem rješava, ti centri u svijetu znaju da će njihova moć nestati kad prestanu da zavađaju, kad prestanu da oni budu gospodari rata i mira i oni rade na tom planu. Tako da vjerujem i u Izraelu da postoje takvi centri. Normalno, već neki govore da je, ne znam, Gantz je američki čovjek, izvršava naloge ovih, onih, sve je to moguće. Ja ipak na osnovu onih izbora koje ja imam ne mogu da procenim. Ali da vidim da je ovo naopaka politika koja neće se završiti dobro po Izrael, to je više nego jasno. Posebno zbog toga što se kao vojnik vidi... jedna obična zemlja koja je moćna, snažna, ali istovremeno i ranjiva. Ovo je bio Mossadov agent. Čim su nam ugasili svetla kad ste počeli pričati o Izraelu? Nije, naravno, nije to u pitanju. Da pogledamo sada, kažemo da su centri moći da stoje iza svega toga. Međutim, koliko je ta priča o tome da zaista je neko treba tako veliki sukob da Izrael-Iran, to ne može da ostane samo Izrael-Iran, to mora da se proširi onda nešto više. A to je konačno rešenje, ali mislim da je... Da, profesor, izvinjavam se, profesor, izvolite. Da, to je ništa slučajno. Ovo nije sukob između Izraela i Irana, ovo je sukob između centara moći i ostatka svijeta. Šahovska ploča je otvorena. Pazite, javni dug Sjedinjenih Američkih Država je 36.000 milijardi dolara. U zadnjih dvije godine je rastao 2.200, zadnjih 10 godina po 1.000. Koja je osnova dolara? Petrolej. Koji je krucijalni događaj? Kad je došao Xi Jinping na Bliski istok i povezao Saudijsku Arabiju i Iran. Sjetite se, 2017. je Trump oborio cijenu nafte sa 120 na 52. Te godine je Saudijska Arabija izgubila 235 milijardi dolara. Mi stalno predstavljamo Ameriku. Nije Amerika, nego centri moći koji putem Amerike i centara moći u Londonu, imali su oni u Pekingu, imali su oni u Moskvi svoje centre moći, upravljaju svijetom i sad im to klizi iz ruku. Oni nemaju varijantu B, oni imaju varijantu A. Varijanta je A bila da kombinovano ekonomsko-vojni poraze Rusiju i sad se polako prebacuju na Bliski istok. Oni pričaju kako nafta nije bitna. To je priča za malu djecu. Nije nafta energent samo. To je osnovna sirovina u proizvodnji lijekova i proizvodnji plastika. Saudijska Arabija proizvodi 12 miliona barela dnevno, Ruska federacija 12 miliona i Sjedinjene Američke Države 12 miliona barela. Sada, oni proizvode posebnom tehnologijom frackinga, koji izuzetno zagađuje životnu sredinu. Ovo je pokušaj da se Sjedinjene Američke Države ili centri moći, bolje rečeno, preko Izraela vrate na Bliski istok. Ne mojmo zaboraviti da je Netanjahu
tražio garancije Rusije na Bliskom istoku. Možda će se i sačuvati u nekom obliku. Jastrebovi kolo vode iz centara moći i hoće da zauzmu Bliski istok, izvorišta nafte i gasa. Tamo je već, to već datira od 2015. godine. Ja se sad tim detaljno bavim. Kad su htjeli da eliminišu Rusiju sa Bliskog istoka, je vrlo interesantno, kada je Al-Hamneji smijenio Rohanija, predsjednika vlade. Tad je napravljena osovina Iran, Azerbejdžan, Katar i Turska. Turska je kroz cijelo ovo vrijeme vrlo negativnu ulogu igrala i u tom momentu je 2016. godine došlo do pokušaja ubistva Erdogana. Nemojmo da se lažemo, Turska je klimavi džin na staklenim nogama i stalno prijeti. Znači, pokušaj da se vrati na Bliski istok, da se ponove za gospodari izvorima energije. Jer očito da obnovljivi izvori energije nisu dali rezultat. Cilj je bio istjerati Rusiju iz Europe, da Amerika što dublje uđe u Europu i da dođe do sukoba između Rusije i Evropske unije. Na tome se intenzivno radi. Ja očekujem da će sljedeća faza biti sukoba koja će nevoljno da uđe Evropska unija u Rusiju i tada možemo govoriti o nekim. Potrajat će to više godina. Krvav će ovaj rat na Bliskom istoku, jer Rusija će se uključiti, jer je svega sa 10% kapaciteta uključena u Ukrajini. A druga stvar, imate Hute, imate Iran, imate iračke milicije, Irak je već najurio Sjedinjene Američke Države i naftu transportuje preko Irana, imate Hezbollah, to je negdje vojske, ja sam izračunao oko 1,5 milijuna vojnika, treba fraz 1,5 milijuna vojnika, a operativno Sjedinjene Američke Države imaju 470.000 vojnika. Oni bi rado ratovali, a po tuđim leđima, s tuđom vojskom. E, to je suština ovog rata na Bliskom. Međutim, ja mislim, onog momenta kad je napravljen strateški sporazum, 6 godina je Xi Jinping pripremio dolazak na Bliski. To je ključ rata na Bliskom istoku. Da, rat na Bliskom istoku vide mnogi i ne slažu se s onim što se dešava. Protesti i podrška palestinskom narodu svuda u svetu. Da pogledamo šta kaže Nebenzija, kakvo on ima rješenje za Bliski istok. Единственным способом остановить разрастание катастрофы в Газе является незамедлительное и повсеместное прекращение огня для обеспечения безопасного и беспрепятственного гуманитарного доступа ко всем нуждающимся газовитянам, а также для предотвращения угрозы дальнейшего расширения масштабов кризиса. Резолюция Совета Безопасности 2728 оказалась явно недостаточна. Она просто не выполнялась. Рамадан прошел, и вопрос о долгосрочном установлении огня снова встает со всей остротой. Исходим из того, что Совет Безопасности ООН вернется к его рассмотрению уже в самое ближайшее время. Еще раз напоминаем, невыполнение обязательных к выполнению резолюции Совета Безопасности должно вести к введению санкций против нарушителей. Мы считаем, что Совет должен рассмотреть этот вопрос безотлагательно. Deluje li vama situacija na Bliskom istoku kao još jedan loš politički potez Zapada? Ako je u pitanju kontrola, kao što je rekao malo pre profesor, kontrola nafte, izvorišta, njima je potreban Izrael kao neko ko ipak na neki način kontroliše tu regiju. Ulazak u neki veliki sukob može vrlo lako da dovede do nestanka Izraela s obzirom na okruženje. A vi znate da 75% ljudi u Senatu američkom su Jevreji i da Amerika zapravo ne odlučuje Amerika, nego odlučuje Senat koji ima većinsko odluku oni koji su Jevreji. Tako da li je greška ili nije greška, oni brane svoju teritoriju, oni brane
tako što zapravo napadaju. Oni brane sa izmišljenim pričom o koncertu gde su ovi kao navodno prešli, a niko nije znao da će oni da pređe tu granicu, se ne ponavljamo sad na tu stranu. Ovo je jedan demonstracija sile kroz genocid palestinskog naroda. Italijanski mediji, ja sam bio frapiran s tom informacijom, italijanski mediji su pre 7 dana objavili kako zapravo izraelska vojska bira građane koje će da gađa. To je zapravo jedan ekran koji se nalazi u njihovoj bazi, glavnoj u Izraelu. Kroz veštačku inteligenciju, veštačka zapravo inteligencija odlučuje koje lice će da ubije, a koje neće. Kroz algoritam veštačke inteligencije prepoznaje određeni lik, povezuje ga sa Hamasom i ubija. Ubija iz daljine, ubija kroz snajper, ubija kroz rakete, ubija kroz bombe, ubija kroz bacanje određenih bombi. I to su italijanski mediji objavili. Međutim, pojavilo se jedan problem u tom algoritmu, pa je taj algoritam izgleda zabagovao, pa iz tih razloga je ubijeno slučajno 30.000 dece. Tako kažem. Zavisi što koje su... I to je informacija. Koje su činjenice, odnosno koje su informacije date algoritmu da računa? Evo, to je, bravo, to je ključno. Dakle, šta je on dato algoritmu da uradi? Mi sada živimo u igricama. Mi sad ono što se videlo u igricama, oni se sada ljudi igraju. Nije teško zamisliti da na jednom malom mestu, ograđenom sa svih strana, da ljudi nemaju kao mravi, beže s jedne strane na drugu stranu, dok se neko igra i gađa civile. Kroz algoritam i kroz veštačku inteligenciju. Malo pre sam zaboravio, a opet je vezano za decu, da dam još jednu informaciju koliko je blizu kraj Ukrajine, je da od početka rata u Ukrajini izbeglo je van Ukrajine negde oko 950.000 dece je izbeglo sa svojim roditeljima. Socijalne službe Nemačke, Francuske, Belgije, Holandije, čak i Kipra, oduzimaju decu Ukrajincima. Jer nemaju socijalno obezbeđeno mogućnosti da ta deca ostanu sa svojim roditeljima. Zamislite licemerstvo da vi dozvolite da oni uđu u zemlju, da oni budu dobiju status izbjeglice, da sad to već traje, izgleda da traje duže nego što su oni predvideli da će da traje. I sada polako je vreme da se ratosiljate tih ljudi, ali ćete se ratosiljati tako što je najbitniji resurs trenutno u svetu, najprofitabilniji, a to su deca, oduzeti od tih roditelja, smestiti u socijalne službe i dati na usvajanje ili na neka druga mesta koje se bave, svima je jasno, videli ste u Ukrajini ko su bili i kakve humanitarne organizacije koje se bave trgovinom organa i ta deca će tako i završiti. Znači mi, a paralelno sa tim, imamo svet koji osuđuje Iran jer je gađao Izrael gde nije ubijen ni jedan civil. I vrlo je teško ostati... Evo informacija za decu kada pričamo o toj temi istoj. Sećamo se svi da je podignuta optužnica protiv predsjednika Putina zbog dece koja su prebačena iz Ukrajine u Rusiju, odnosno iz Donbasa u Rusiju, i da je bilo govora o nekih 200 dece za koje se ne zna gde je. 161 od te dece je pronađeno u Nemačkoj. I to je informacija koja je stigla sa Zapada. To niko ne iznosi sada u javnost, niko ne povlači optužnicu, naravno, ne pada im na pamet. Naravno, pa to je to. Znači, vi kad pogledate sve to sad, pa ste vi sad dali jedno, evo, to je par excellence informacija jedan kroz jedan. Kada pokažete to ljudima ovde u Srbiji, oni su potpuno informisani, znaju šta se dešava. Ali kada to pričate na Zapadu, a na Zapadu tih informacija nema, onda vi dobijete jedno slepo crevo, slepe ljude koji slepo slede svoje osakaćene patuljke takozvane vođe. Pitanje koje se nameće sada jeste zašto je sve ovo počelo, zašto se NATO širio do Ukrajine, zašto je došlo do svog ovog sukoba, i da vidimo profesor Mir Šajmer da li može odgovoriti na to pitanje. Different question is why did we start this war to begin with? Why did we push
NATO expansion into Ukraine when the Russians made it clear that they viewed it as an existential threat. And if we didn't stop, it would lead to war. That was manifestly clear for years. And nevertheless, at every turn, we doubled down. And in late 2021, early 2022, when it looked like a war was about to happen, and the Russians actually made an attempt to solve it diplomatically in December of 2021, we basically told them we weren't interested, and we allowed the war to happen. And then after the war broke out, and there were negotiations in Istanbul, and it looked like there was a serious possibility the war could be shut down, we basically told the Ukrainians to walk away from the negotiations and to pursue war. This is remarkably foolish. The end result is that Ukraine is going to be destroyed. So I think the fact that we're not moving now to push Ukraine to become neutral is hardly surprising, given how foolishly we have behaved in the past. We, of course, meaning the West here, and that includes the United States. Mnogo poteza je urađeno pogrešno, urađeno loše i dovelo do situacije u kojoj se sada nalazi i Ukrajina i Zapad. Međutim, ti potezi se nastavljaju i dalje. Čak i sam Orban ukazuje na to i da vidimo šta traži. Have a leadership in the European Union with some major projects selected by themselves, like green transition, RFF policy, migration, war and sanction policy, and they all failed. The present leadership of the European Union must go. Sadašnje rukovodstvo Evropske unije treba da ode, kaže Viktor Orban. I kada to povežemo na ovu priču vezanu za širenje NATO-a, da li to znači da i kompletan NATO zajedno sa njima treba da ode? Gledajte, NATO će otići kad bude poražen. Poraz ukrajinske vojske je poraz NATO. Izvinite se, što znači otići? On mora biti poražen da bi otišao. A neće on otići. Nestati, povući se. Biće transformiran, jer i Trump je naglasio da treba izaći iz NATO pakta. Šta znači NATO pakt ako njima nisu Sjedinjene Američke Države? Kada doživite veliki poraz, onda ja utičem kako ćete se vi ponašati. Znači, poraz ukrajinske vojske je praktično poraz NATO pakta u Ukrajini. A šta su rekli ruski zvančnici? Vraćamo se na granice iz 1997. ili ćemo se vratiti na početak 1945. godine. Kad doživite poraz, onda diktira pobjednik uslove igre. Ja ću formirati državu kako ja hoću i NATO pakt neće postojati kako je i ovaj Varšavski ugovor nestao. Znači, silom će se to slomiti i toga se oni boje. Jer treba NATO pakt po svaku cijenu da ostave na sceni. A njemu se približava kraj iz prostog razloga što je formirana i druga asocijacija, vrlo moćna, to je BRICS. I osovina Ruska federacija, Kina, Ruska federacija kao ideolog nove arhitekture svijeta. Ova arhitektura neoliberalnog koncepta kapitalizma, to ljudi razumiju, ne može da opstane. To je pljačkanje. Zašto se Francuzi ovako ponašaju? Jer su istirani iz Afrike. Iz pet država su istirani, a ti pet država zauzima površinu 4 miliona kilometara kvadratnih. Pogledajte, baza se pravi u Libiji, baza se pravi u Sudanu, a za se pravi u Centralnoj Afričkoj Republici, znači polako, korak po korak, se osvaja Afrika, koja osvaja Ruska federacija zajedno sa Kinom. Kako? Pa evo, samo ću vam navesti jedan primjer kako se ta Francuska ponašala. Ona je kupovala od Nigera uran 0,8 eura po kilogramu, a na berzi je bio 200 eura po kilogramu. A 25% urana su uvozili iz Nigera. Pa sada vidimo kolika će biti struje u Francuskoj. Sada ta velika i moćna Francuska je dobila nalog od centara moći. To je jedna hijerarhijska piramida koja izdaje nalogi. Kako upravlja? Upravlja preko FED-a, preko predsjednika Amerike, preko Međunarodnog monetarnog fonda Svjetske banke i, što kaže kolega Borević, preko Ujedinjene nacije. Šta su Ujedinjene nacije? Pa pjevačko društvo. To je Liga naroda pred Prvi svjetski rat. I imaju tu mogućnost za odlučivanje. Zaočekivati je. Znači, nestati Ujedinjene nacije, da će se centri odlučivanja seliti na druga mjesta. Seliti će se u Aziju, tamo gdje ima energenata, gdje ima ruda i gdje ima minerala. Evo vam samo primjera. Za prva tri mjeseca ove godine proizvodnja u Njemačkoj je pala 5%. U Rusiji je porast 7,4%, napolo je 54 zemlje. I prošle godine imala porast BDP-a blizu 4%. Iako BDP nije neki pokazatelj, nego je pokazatelj koliko si napravio nekih dobara u neko vremensko polje. Evo, sada sa žitom. Prave berzu žita,
Rusi za BRICS. BRICS pokriva 4 milijarde stanovnika sa učešćem BDP-a 36%, što bi rekao moj deda iz prazne nepuca. A očekuje se da će 2030. to učešće biti 52-53%. Zapad više i ne treba, jer će se sve raditi, ali je suština, njima se žuri, jer će se do kraja ove godine u Kazanju formirati i valuta BRICS-a. Onog momenta kad se formira valuta BRICS-a, dolar će značajno da padne. Gospodin Pukovniče, koliko je realna opcija da NATO sebi dozvoli ili da bude primoran da se vrati na granice 97. Ja lično nisam takav optimista kao moji sagovornici. NATO će imati određeni oblik postojanja i nakon neuspeha u Ukrajini. Znači, ne može to, taj proces, ne vjerujem da može biti tako naglo presečen, ali u svakom slučaju on ide ka tome da se svede na ono što bi moglo da bude njegova nekakva mera u smislu nekog međusobnog saveza tih država, zaista na onim principima kao što je i zapisano u njihovoj osnivačkoj povelji, znači jedan odbrambeni savez u kome se neke zemlje koje dijele iste vrijednosti međusobno podržavaju. Ovaj današnji NATO nije ni blizu toga. Znači, NATO je agresivan savez, mi smo to osjetili na svojoj koži 99. godine i malo pre, kad sam to podsjetio samog sebe, pa onda ću podsjetiti vas, kad se završilo NATO bombardovanje, ja sam svojim saradnicima rekao, ko će sahraniti NATO, ja ne znam, ali da smo prvi ašov u njegovoj grobnici mi iskopali, to sam siguran. Sad vidim i ko će ga sahraniti. Znači, jednostavno, to je jedna sad zločinačka organizacija koja žari i pali po svijetu u pokušaju da održi taj neki nemogući sistem hegemonije koji postoji na planeti. I on će se sigurno na tome slomiti, ali ja vjerujem da će se on vratiti na nekakve osnove na kojima je možda na početku bio i zamišljen. Ali jednostavno, NATO ne može opstati na način kao što je bio, jer njegov neuspjeh u Ukrajini mora ostaviti određene posljedice. Možda i novi savezi, nova prijateljstva i novi politički lideri koji iskaču mogu dovesti do bržeg raspada NATO pakta. Da imamo jedan od tih sastanaka. The people of Poland love him. They really do. They really love you. And that's not an easy thing to accomplish, but he's done a fantastic job, and he's my friend. And we had four great years together. Four great years. That's true. We may have to do it again. Thank you very much, everybody. Appreciate it. Trump i Duda na sastanku. Sjećamo se da je i Viktor Orban bio kod Trumpa. To možda govori o nekoj novoj saradnji. Republikanci tvrde da je i dalje tvrde da je Trump baš taj koji treba da dođe na vlast, koji treba da učini Ameriku ponovo velikom. I think that President Trump is strong enough that he could enter the world stage and broker a peace deal in Ukraine if Russia is still advancing at that time. I mean, I think he has the strong enough hand to be able to do that, and that's why this election is so important. Što možemo da očekujemo od novih saveza? Što možemo da očekujemo od ovih izbornih godina u ove izborne godine u Evropi, na Zapadu, od ovih saveza NATO pakta i kolektivnog Zapada? Znate šta, ja bih sad ovdje upotrebio jednu mudrost koja kaže vrela voda krompir skuva, a jaje očvrsne. Nije stvar okolnosti na koje se nalaze, nego od čega su satkani. NATO je u ovom slučaju krompir, kao i cijela ova zapadna struktura. A to kuvano jaje koje je čvrsto je nešto što je napravljeno genetski da bude tako čvrsto. Pa nikakva vrela voda ne može da ga rastopi kao krompir. Šta možda očekujete od sile koja je napala jednu malu zemlju, Srbiju, koja je pokazala svu svoju veličinu i kukavičluk, jer se nisu smeli da se spuste da to urade kroz vojsku ili, da kažemo, vojnu čizmu, da uđu u Srbiju, jer siguran sam da ne bi izašli odavde. Šta možda očekujete od sile koja je jaka samo da gađa iz daljine, da gađa siromašne zemlje, da gađa zemlje koje nemaju vojsku ili su malobrojne vojske? Šta očekujete od sile čiji 35% generala, pukovnika su gej opredeljenja? Pa ne možete ništa da očekujete. Taj NATO i ta sila će postati u vidu udruženja nevladinih organizacija.
A ovi kvislinzi koji se nalaze svuda oko nas, u Srbiji, Bosni i tako dalje, bilo kojim drugim zemljama, će se vatati za te točkove, te aviona, kao kad budu počeli. Pa kako je prošao NATO u Afganistanu? Ali, pobedili su ih ljudi sa papučama. Ali u tom NATO-u imaju, postoje i zemlje koje su veoma ratoborne, koje su se pokazale kao dobri borci, dobri ratnici. Oni su dalje članovi NATO pakta. Misliš na Crnu Goru? Ne mislim. Pa na koga misliš? Mislim na Tursku, mislim na Poljsku. Tursku? Mislim na zemlje koje ipak imaju ozbiljne vojske. Slušajte, Turska je okupirana zemlja. Znači, ona je, se nalazi američka baze u Turskoj. Jedan deo nuklearnog naoružanja se nalazi u Turskoj. Turska ne može da mrdne. Turska igra vrlo podmuklo i vrlo pokvarenu igru. I u toj igri će Turska izgubiti kao i svaki put kad je izgubila do sada, u svim ratovima. Pa će izgubiti i sada. Znači, mi imamo bukvalno ponavljanje istorije. Da li je Grčka sad zabola nož u leđe u Srbima? Jeste. Kao što je to uradila i pre. Da li imamo sada situaciju u geopolitičkoj priči da se oni međusobno kao nešto vole u nekom savezu, a gledaju se kroz nišan, upravo ta Grčka i ta Turska? Pa zašto Kipar nije dozvolio sada da baza, izraelska baza, bude postavljena na Kipru? Neće, ne dozvoljava to. Zato što zna šta je Iran. Zato što zna kakvi su Persijanci. Zato što svi znaju ko je u ovoj priči krompira, ko je kuvano jaje. I u ovoj celoj sad to priči, kada pogledaš tu celu situaciju, kroz našu priču, što ste vi rekli, taj Ašov koji smo mi iskopali prvi, i ponavljam se, i to ću svaki put da ponavljamo, mi smo prvi koji smo otkrili tog nevidljivog. I taj nevidljivi carevo novo odelo je sada svima jasno i svi to vide. Zaokret politike koji mi radimo je došao u posljednjem trenutku. I svaka čast na svemu tome. Ali nije to samo zaokret politike Srbije i Republike Srpske, naše drage voljene Republike Srpske, nego je to zaokret koji je prvi pokrenuo Orban. A onda imamo i druge države. Pogledajte Italiju kako je odjednom postala pomalo neutralna, pomalo ćuti, povučena. Šta je sa onim snimkom gde onaj skraćeni Bonaparta Macron dogovara da bi je potrebno što pre da se Zelenski sretne sa Putinom? Kako to sad odjednom se sad postavlja i odjednom se sad to vidi? Da li je to dodvoravanje Putinu? Da li je Putin slučajno pomenuo da se Srbija strpi, da će doći vreme i moment kada će osvetiti Srbiju? Ne. Znači, mi sada u ovoj priči bi voleo da negde poentiramo, da budemo sada pametniji i mudriji i da se ne ubijemo međusobno, kao što su nam svaki put nameštali, ali da pokažemo zapravo da se ugledamo ovog trenutka na Rusiju i da se ugledamo na njihove muslimanske borce koji se bore za Rusiju, a oni su Čečeni. To isto mogu da urade i Srbi sa svojom muslimanskom braćom. Znamo da u izjavama predsjednika Putina nema ništa slučajno i ništa neplanirano, ali da vidimo kako u ovom trenutku Zapad i neki na Zapadu vide predsjednika Putina. But the biggest threat to Europe right now, the most powerful individual in Europe right now, is President Putin. And unfortunately, because America has hesitated in its $60 billion support package, Germany is not providing those important Taurus missile systems. And you know, the rest of Europe has hesitated, not kept up with Britain in offering the military assets that Ukraine needs. The tide is turning there. And if Putin is able to claim any sort of victory whatsoever, he will not stop there. He will continue emulating his hero, Stalin. He's more powerful than Stalin now. Da je Putin, kako kaže ovde, moćan i da je Rusija sve moćnija i sve snažnija, govore i njeni uspesi ne samo u Ukrajini, ne samo u specijalnoj vojnoj operaciji, već i svuda po svetu. I to utiče na neke kojima nije drago da to vide. Jedni od njih su i Francuzi. Так у них есть их место в мире? Африка теряется. Неустойчивая. Идея с Украиной явно тоже что-то никак не проходит. Им же хочется, понимаете, они мыслят в логике Деголя, то есть в логике колониальной империи. Колоний-то нет, колонии становятся все меньше, влияние своего внешнеполитического все меньше. Значит, в этих условиях, а мы воссоздадим современный ядерный потенциал и всем покажем. Тем более, что они реально четвертое по ядерному потенциалу страна мира. Китайцев они, конечно, не догонят, просто экономики не хватит.
Но на своем четвертом месте они вполне удержатся. Странная штука. Почему-то вот до Макрона никто не поднимал тему модернизации ядерных вооружений французских. Мы помним фотографию Макрона с такими крупными мышцами, такими, помните, да? Вот, может, но быть, до Макрона и Африка не уходила из-под влияния Франции. Может, да, вместе с золотыми и нефтяными поисками. Может быть, это все-таки часть какого-то пиар-компании? Пиар-компании бесспорно. Плаше се много Русије у овом тренутку што се тиче европљани, односно Запад. Међутим, плаше се и њеног утицаја на Африку, очигледно. Велики су економски губици због тога. Велик идеолог ових промјена је Руска Федерација у садејству са Народном републиком Кине. Око те особине се вежу многе земље. Мало прије смо констатували, 4 милијарде људи је већ везао. А желју да приступи БРИКС-у је изразило 30-40. Путин, možda čovjek koji su 100 godina nije na zemaljskoj kugli rodio. I taj establishment niko. Kakve je on kvalitetne poteze povuku? Pa pogledajte, doveo je jednog vrhunskog predsjednika vlade Mišustina. Pa je žrtvovao fino Medvedeva, stavio ga je da bude tamo zamijenio. Pa je i direktora Roskosmosa zamijenio se. Znači, on je napravio projekat Rusija. Projekat Rusija počiva na tri stuba. Na duhovnosti, na identitetu i na porodici. I koncept održivog razvoja drži ekonomski koncept, socijalni koncept i koncept zaštite životne sredine. I on raspolaže ogromnim resursima. On nema namjeru ikoga da okupira. Ima površinu 17 miliona i 100 hiljada kilometara kvadratnih, a nema 150 miliona stanovnika. Došlo vrijeme da na ovim principima može da se pravi država i zato što je iskoristio ove, ne iskoristio, upotrijebio ove principe, zato je jak. Šta oni nude? LGBT populaciju. Otac jedan, otac dva, majka jedan, majka dva. Prema tome, taj model društva je prevaziđen i najveći dio svijeta, kažu 86%, pristupa Tinko. A Francuska kako je živjela? Pa malo prije sam nevjel, pljačkala Afriku. Afrika je još neispitan dovoljno kontinent koji ima ogromnu količinu resursa i tek se utakmica razigrava u Libiji kod Haftara. Libija ima 40% zaliha lake nafte. Ovo što sve oni pričaju, okrenite za 180 stepeni. Kaže, ne treba im nafta, treba im nafta. A obnovljivi izvori energije, 2017. godine je Evropska komisija rekla, ona će preći na obnovljive izvore da bi privrednici 2023. konstatovali da ne može tako. Oni ne mogu bez istoka. Njemačka razmjenjuje, recimo, sa Kinom 300 milijardi eura ili dolara, ne znam. Pri čemu Kina izvozi 200, a Njemačka 100. U dvije godine imala deficit 200 milijardi. U dvije godine Evropska unija je imala deficit oko energenata oko 200 milijardi eura. Pa saberite godinu po godinu, to su rezultati da klizi u propast. Pa, izvijem, profesor, ali ne moram ja da sabiram. Trebaju oni da sabiraju jer su najavili su novi ekonomski rat sa Kinom. Ali oni nisu samostalni. To je politički inženjering. Oni su postavljeni. Oni nisu izabrani. To ljudi ne mogu da shvate. Kaže Annalena Baerbock. Mene ne interesuje šta misli njemački narod, ali ima vlast. Pa izabrana je ova koalicija, SDP, liberali. E sada, dolazi do pobune. Pobuna se može očekivati u istočnoj Njemačkoj, u Pruskoj. Pobuna se može očekivati u Francuskoj. Ali oni imaju poluge moć. Recimo, ko će zamijeniti ovu vladu? Zamijenit će CDU. Koga? Preko Merca. Merc je izaslanik BlackRocka. BlackRock ima na raspolaganju 10.000 milijardi dolara. Šta je problem? Problem je što su devizne rezerve u dolarima sve tanje i tanje. Narod neće, države neće dolar. Uskoro će doći nova valuta. Ja na osnovu toga govorim na osnovu stuba ekonomskog, vojnog i ovoga stuba sredstava informisanja. Oni drže tako lažni privid, truju narod opasnošću od Rusa. I pazite, ako vam 100 puta ponovim, više puta ponovljena laž, postaje istina. Znači, jedina koja je mogla da pruži otpor kakav takav je Francuska, ali nije slučajno dovedao ovaj Macron, koji je izdanak duboke države ili centara moći. Oni se potrudili. E, sad je pobuna. Ovaj Orban to ne uvažava. Pa ne uvažava Fico. Pa je sad izabran predsjednik. A to su male zemlje. Recimo, Italija. Ma problem. Bankrotirala, samo niko nije saopštio. Ova Meloni je obećavala puno, pa sve. Očekujemo da će se i Salvini pojaviti na sceni. Ali to su procesi, znate, svi se priklanjaju pobjedniku. Ima neke od tih zemalja su i velike, ali izgleda da su njihovi predsjednici, premijeri, nažalost mali, bar tako ih vide kada dođu u posjet u Kini. Šolc, konečno, vriot.
публично, причем, да. Он хоть и ливерная колбаса, но опытная ливерная колбаса, не первый день как бы замужем, и он прекрасно понимает, что вообще на переговорах на таком уровне вот такими словами вообще не разговаривают. То есть он так приезжает и говорит: товарищ, там, господин председатель Китайской народной республики, позвоните Путину, скажите, ну вы что, прикалываетесь, что ли? Тем более в Китае, ну может быть так можно с Макроном поговорить. Но там при их церемониале... Мы же понимаем, что он что-то привез Си Цзиньпину. То есть он привез... То есть понятное дело, что когда Шольц ты приезжаешь в Китай... Шольц привез немецкую экономику. Всю. Оставшуюся. С ним был фактически весь немецкий бизнес. В этом что он обещал продать, перевести свою немецкую оставшуюся экономику в Китай? Оговаривал условия. Бизнес туда уезжает сам в Китай и в Соединенные Штаты. Они Шольца не спрашивают, но он оговаривает условия, естественно. Вот потом вторая тема, которая настоящая тема, да, это сохранение, то четвертый пункт Си Цзиньпина, это сохранение логистических цепочек Европы и Китая, их нет, спасибо хуситам, они добили последний маршрут, их просто нет, это становится дорого, невыгодно, а единственный сегодня реальный маршрут это Северный морской путь. Но они же удавятся, чем примут даже китайский контейнеровоз, который прошел вдоль всей России и с севера к ним причалил. Это очень большие проблемы. Он туда приехал со своими делами, поконкурировать с Макроном, поговорить о бизнесе. Угу. А вот это все довески. Это очень интересно. То есть вот ситуация по Украине сейчас мало волнует Шольца. Не, вообще не волнует. И то есть вот этот предстоящий саммит мира, на котором неофициально, но в том числе в заявлении Швейцарии было как бы написано, что ожидают присутствия Китая в том числе. То есть вот не было попытки надавить на Китай? Или была, кто? Как вы думаете? Вот Шольц? Этот вот. Надавит, ну да, на у этого. Вы прикалываетесь, что ли? А вот Си Цзиньпин был серьезен. Эти четыре пункта, надо просто их перевести. То есть когда он говорит, что не надо подливать масло в огонь, Си Цзиньпин полностью, вот он 100% в курсе того, что происходит на полях сражений в Украине и вообще на этой войне. Он прекрасно знает, как и мы, что уровень эскалации этого конфликта поднимали всегда западники. Мы всегда отвечали. Ну, кроме 24 февраля 2022 года. Они всегда поднимают этот уровень. Это он им говорит, да перестаньте поставлять им ракеты, боеприпасы и все, и как бы... Тогда мы победим, а их это не очень устраивает. Зато Китай это устраивает. Китай устраивает. Вот. И последний пункт для них самый важный, но мы об этом уже поговорили. Насчет так называемого швейцарской конференции. То есть, это вряд ли будет саммит, там первых лиц там будет мало. То есть это назовут конференцией. Ведь обратите внимание на один факт. Она планировалась на какой месяц? На март-апрель, помните? Изначально, потом перенесли. А перенесли через какую дату? Через 21 мая. В апреле для всех Зеленский был президентом. А в июне... Он уже будет официально, юридически, по всем параметрам международных скажет, законов. Китайцы, никто. А ты кто вообще, да? Чтобы мы с тобой это о чем-то говорили. Это формула частного лица неизвестного происхождения, который живет в Киеве. Господин Пугарджи, как и в отношениях Европы и Кины видимо сукоб. Zamolit ću posle prostora da ovo pojasni, ali vidimo sukob Nemačke i Francuske, Šolca i Makrona. Koliko su oni ozbiljni i njihove vojske ozbiljne u ovom trenutku da se odbrane od uticaja Amerike, odnosno NATO pakta? Pa, ja sam uvek verovao da su ratovi permanentni i svedimenzionalni i mi ne možemo stvari vezivati samo za vojnu ovu dimenziju, bez obzira što ja smatram da će se ovaj sukob u Ukrajini završiti vojno. Znači, Rusija mora ga vojno privesti kraju da bi ostvarila svoje geostrateške ciljeve. Tako i odnosi u Evropskoj uniji. Oni su više slojni i odvijaju se na različitim nivoima međusobnog tih njihovih odnosa i sve. Ali ono što je nepobitna činjenica, to je da evropske zemlje u ovom trenutku nisu spremne za rat visokog intenziteta. Znači, jedino te zemlje na obodu, kojim ti si pominjao, sad mišljenje podeljeno, ali ja isto verujem da je, recimo, turska vojska ozbiljna, da je poljska vojska ozbiljna i tako. Znači, mislim, ozbiljnija nego što su Francuska, Velike Britanije, ne znam ja, sve ovo, Belgija, Španija, sve što uzmemo. Znači, jednostavno,
od kad je ukinuto to služenje vojnog roka, od kad se prešlo na profesionalnu vojsku, svi su oni prešli na te nekakve ekspedicione vojske koje su spremne da se sukobe sa protivnikom koji je tehnološki izuzetno inferioran, gdje oni mogu upotrebom vazdušnih borbenih sredstava, bombi, aviona, ne znam, raketa, ostvariti potpunu dominaciju i kroz te nevojne sisteme putom neke korupcije, dovođenje svojih vlada, mekom moći, informisanjem, medijima, nešto, uspjeti da ostvare svoje ciljeve. Inače, znači, u ovom trenutku Danska, recimo, nju su pomenuli večeras, je svu svoju artiljeriju ustupila ovaj Ukrajini. Nema više ni jedan top. Sve je dala tamo. I recimo sad to propadne u Ukrajini i dođu Rusi kuc kuc, dobar dan, šta ćemo sad? Pa bilo bi isto kao i 9. aprila 1940. Znači, Danska je u 11 sati kapitulirala, Lutve je napadnuta, u 11 sati je kapitulirala. To su te zemlje koje se tako pripremaju za rat. Francuska je ozbiljna država i njene oružane snage su mnogo ozbiljnije nego što su, recimo, britanske ili neke druge. Jeste, ali izvinjam se sad, evo, kada je ovo Francuska, njihov nosač aviona, Charles de Gaulle, je predat kompletno na upotrebu NATO jedinicama, jer Francuska više ne može da ga održava. Ne, znači, sve je ovo relativno što govorim, znači, ne mislim u apsolutnim kategorijama, ali Francuska je treći izvoznik naoružanja u svetu. Njihovi avioni, ovi Rafale, za koje se nadam da nikad neće doći ovdje u Srbiju, prodaju se u mnogim zemljama, ne znam, Indoneziji, Kataru i tako. Znači, oni imaju, očuvali su tu neku proizvodne svoje kapacitete. Oni imaju tu i legiju stranaca, imaju vojsku koja još uvijek nije svedena na onaj apsolutni minimum. Znači, još uvijek imaju određenu silu. Sve ostalo je samo za paradu. Znači, u ovom trenutku, kad bi se Ukrajina i Rusija udružile, mogla bi da se odvezu do Lisabona bez ikakvih problema. Znači, po svom vojnom potencijalu. Posebno što moramo znati, ja sam malo prepomenuo, da vidimo kako države prolaze kroz rat. Znači, šta se dešava sa njima? Da li im kopni moć i one propadaju ili im raste ovaj moć? Znači, ruska vojska u ovom trenutku je višestruko moćnija nego ona koja je u februaru pre dvije godine krenula u specijalnu operaciju. Znači, i tehnološki, kad vidimo dronove, kad vidimo satelite, kad vidimo sredstva, i po onome stanju u društvu koje je mobilisano sa ciljevima te operacije. Na početku mnogi su sumnjali, pa zašto, pa bratski narod, pa sve. Danas je svima jasno da se u stvari na području Ukrajine ne ratuju Ukrajina i Rusija, nego Rusija brani svoj opstanak pred agresijom NATO pakta. I to je svakom Rusu jasno. To normalno mnogima na zapadu zbog te medijske manipulacije nije jasno. Ali nama ovdje je to potpuno jasno i mi znamo da onaj koji se bori za svoj opstanak je u višestrukoj prednosti u nekoga koji pokušava da ostvari svoje geostrateške ciljeve. Profesore, za što se Scholz borio odlaskom u Nemačku? Ma, Scholz je doveden, to je sve projekat inženjeringa. Ti centri moći su instalirali sve vlade, neke više, neku manje. Scholz je ucijenjen. On nije čak ni šef svoje partije. On je bio sekretar Schröderu. I on provodi politiku, to je vazalna zemlja, to je okupirana zemlja, provodi kako mu centri moći kažu. Čak i Francuska je problem što je ovaj Macron instalira. Imate podjelu u francuskoj vojsci. Kada bi francuska vojska bila monolitna, ona bi bila sila. Imate raspoloženje nižih oficira protiv generalštaba. Znači, Francuska jednostavno ne upravlja s njom Francuzi, a vidjet ćemo šta će se desiti nakon ovih izbora, da li će Nacionalni front Francuske ili patriotske snage uspjeti da dobiju vlast. Ko ima pare, ko ima moć, on upravlja. To ljudima nije, to inženjering. Iz jedne piramide se upravlja svojim zemljama. Pa šta nosi, kakve jade nosi G7? Međutim, svijet se budi. I to nama treba da bude jedan putokaz kojim putem mi trebamo da idemo. Ako nemate dovoljno para, kapital bježi iz zemlje. Kapital je značajno pobjegao u Sjedinjene Američke Države u Kinu, čak iz Njemačke bježi u Mađarsku. Mađari su prepoznali, ljudi ne znaju, 2009. godine Mađarska doživjela bankrot. Prema tome, ovo nama neka bude naravoučenije kuda plovi ovaj brod. Valjda nam je jasno da se oslobodimo konačno Evropske unije. Bez sve probleme koji su. Oni će nam nanijeti još veće probleme. Pitanje je naš biološki opstanak. Pruža nam se šansa, a šansa je jedino, ne zato što pričam iz srca, nego iz mozga, onome ko te može da zaštiti. Tražimo pomoć prijatelja. Kanimo se neprijatelja i evo dobitne kombinacije. Znači, ovo je rasturanje. Procene su. Ja ne govorim moje procene koje se ljudima bavaju. Evropska
Unija jedna vještačka tvorevna koja će vrlo brzo da doživi kolaps. Na čemu i drži? Drži i na euro. A ko euro drži? Drži dolar. Dolar. Kako je formirana? Pa štamparija novca radi i štampa neprekidno. E, moguće da se masa dolara vrati u Sjedinjene Američke Države. Da se ne bi vratila privremeno, oni pljačkaju Evropu. Ali druge zemlje, ovo vidite, one neće, a možda će se na kraju rat završiti u Africi. Ono čega se zaista plaše jeste put, odnosno ideja kojom ide predsjednik Putin i ono što on vidi. Da vidimo šta je to. And remember, Putin isn't trying to recreate the Soviet Union. He thinks the guys who ran the Soviet Union were idiots. Right. You go into his office, he's got a big bust of Peter the Great there. So who do you think he thinks he is? Ideja i put Petra Velikog. Naravno da se toga plaši Zapad, ali verovatno se plaši i nekih novih ideja i nekih novih generacija koje ne zaboravljaju istoriju. Te su prosavljene strane treba u jednom trenutku ipak da shvate da ta stalna konfrontacija i stalno uništenje i stalno prećenje i stalne sankcije i stalna bombardovanja, da to nije način na koji se treba da živi. To verovatno čeka neke nove generacije koje treba da srastu. Ove nisu spremne. Očekujemo tih generacija koje su rođene u 21. veku i koje su sad stasavaju, evo sad imaju po 24 godine, koje su rođene 2000-te, je li tako? Kad oni počnu da preuzimaju poslove i tokove ovoga društva, i Indusi, i Kinezi, i Rusi, i Amerikanci, i Nemci, ja se nadam da će oni, pošto su prošli kroz ovo iskustvo koje sam opisao, i pošto većini njih nije ošto jasno zbog čega se to stvarno dešava i šta je osnova takve jedne haotične situacije, te generacije nove će svakako imati epohalnu odgovornost da na svoja ramena prime te tri stvari, da srede, znači, politiku svetsku, da srede ekologiju svetsku i da srede to pitanje besomučnog naoružanja, koje je potpuno izašlo van svake normalne priče. Te tri stvari, te nove generacije, moraju da rešavaju inače propast. Mogu li nove generacije da reše sve ono što se nagomilavalo dugi niz godina, decenija, i jedni pamte istoriju i pamte i Petra Velikog i Dušana Silnog i ostale, a drugi ne pamte ništa? Pa zavisi u kojoj generaciji pričamo. Nažalost, ako nam deca budu rešavala ove probleme, mi smo onda potpuno nesposobna generacija koja je ostavila samo iza sebe probleme. Ja molim Boga da se ovaj problem rešava dok smo mi još živi, da deci to ne ostavljamo. A koliko su deca svesna i koliko su veća patriote od mnogih nas i koliko nam daju lekcije, dokaz da ste imali 5.500 dece u hramu Svetog Save koji su pevali svetosavske pesme. Dokaz je Pavlina, dokaz je to da deca na utakmicama pevaju kosovske pesme, da na svakom maturskoj večeri slušate kosovske pesme, da nije sramota imati šajkaču. Moj sin na Vračaru živi, ima 7 godina i nosi šajkaču i nikomu ništa nije rekao. Znači, nije sramota biti Srbi, nije sramota biti patriota, nije sramota voleti svoju zemlju i svoju državu, svoju zastavu, svoju himnu, ali je sramota generacije koje sve vreme ćuti na reviziju istorije, ćuti na reviziju onoga što ustaše radi i menjaju broj žrtava u Jasenovcu. Ćute jer nam zakopavaju grobove, zakopavaju nam jame, menjaju istoriju i prave reviziju onoga što ni mi sami ne znamo šta je tačno, šta nije. Ćute akademici koji ne žele da stave na pijadastal pravu istoriju, nego učimo Titovu istoriju. Učimo da je pre Tita bio Darwin i da smo i posle Darwina bili, pre toga bili majmuni i nastali ono što smo sada. Ne učimo onome što je car Dušan. Gde je grob caru Dušanu? Kako izgleda on? A kako izgleda kuća cveća?
Znači, mi smo ti koji treba da promenimo tok ove priče. Mi se sada nalazimo u toj prekretnoj tački ili tačka preokreta. I ako to mi ne uradimo u našoj generaciji, ne postavimo se kako treba, mudrije, pametnije, i ne sačekamo da saznamo ko su nam pravi saveznici, za sad tačno znamo ko su, tačno je profesor rekao kome treba da se obratimo, oni nam se i nude, Dugin je to lepo objasnio. Svet se plaši i urušava se ovog trenutka, a mi imamo generaciju koja nije priznala poraz. I to je ono što plaši Evropu, što plaši Savet Evrope. To je ono zbog čega Kosovo guraju da priznaju i da mu daju legitimitet. Džaba im i taj legitimitet. I Ukrajina je imala legitimitet. I Rusija je nastala u Kijevu. I iste pečenske larve su isto što i za nas Kosovo i naši manastiri. Pa evo gde su sada. I kako će biti i kako će izgledati, vrlo brzo ćemo vidjeti već 9. maja. Da li jedan od glavnih i najvećih poraza Zapada, što pojedine narode nije naterao da zaborave istoriju? Sad ću vam govoriti kao istoričar. Znači, revizija istorije je jedan kompleksan proces koji se odvija koordinirano i jasno, po jasnom planu. Znači, kad pogledate sve što na Zapadu, filmove koje prikazuju oni, sve recimo u Drugom svjetskom ratu, shvatit ćemo da je iskrcavanje Normandije ključni moment rata, da je dolazak Amerikanaca u Evropu završio i da su oni porazili Nemce. Tu nema nikakve dileme. Knjige, filmovi, sve govori u tom pravcu. I oni su svoj narod već indoktrinirali u tome. Sada je ovaj jedan proces, ja se recimo vrlo, vrlo oprezno koristim reč genocid, zato što ga Nemci upotrebljavaju na takav način, da ga upotrebe za niz događaja svugde. Zato je, recimo, Srebrenica je projekat koji je zbog toga i smišljen da se genocid svede na jedan nivo, da on se može desiti u nekom mestu, u maloj, u tvojoj ulici i tako, da ne mora postojati genocidna namera i tako. Znači, pokušavaju da to tako razvodne, da bi njihovi zločini bili što manje. Nemci u ovom trenutku finansiraju celu mrežu nevladinih organizacija, čiji je cilj da prikažu, recimo, Drugi svjetski rat, dosta priča o politici, bavimo se malom čovekom, svi su stradali, patili su i Nemci. Znači, jednostavno, da se uvede neka relativnost u tome da se nam se u stvari zamagli ko su izazivači, ko su oni koji su uzrok svih zala koja su se desili. Glavni krivci za sve to. Nego, svi su krivi, svi su učinili. Znači, sad je prosto došlo u modu u Evropi da se svi bave kvislinzima. Zašto? Zato što Nemci žele da delegiraju svoju krivicu na druge. Znači, ja imam svoj, ja sam stav u generalu Nediću koji je dosta strog prema njemu i osuđujem njegovu saradnju s Nemcima. Ali neki pokušavaju da njega u stvari prikažu kao nekoga izvršioca holokausta, a da to Nemce za to amnestiraju. I da izjednače ono što je bilo, ne znam, nija u Jasenovcu sa Sajmištem, koji je opet bilo na teritoriju NDH i pod nemačkom upravom. Tako da, za naučnike je to jasno, ali u percepciji ljudi, načinu kako im se to predstavlja. Sve ide na to da se ta istorija prosto izmeni i da se zločinci prikažu kao žrtve, da se žrtve prikažu kao zločinci. I mi kao srpski narod smo u epicentru svega toga. Zbog toga što smo kroz istoriju pokazali svoju otpornost na te stvari. Znači, nije nas nekoliko vekova okupacije Turske slomilo. I normalno kad je neko upozoravao ove 99. godine za to, kaže pa jeste vi normalni, pa to je narod koji se nije pokorio turskoj okupaciji, koji je odbio ultimatum Austro-Ugarske, koji je odbio 27. marta oborio vladu koja je s Nemcima, koji je 48. Staljinu se suprotstavio. I vi mislite da će oni prihvatiti to sve. Zato smo mi u epicentru tog preumljavanja. Ako slobimo Srbe, i mnogi drugi će shvatiti da će da se može neko slomiti. I zbog toga je vrlo važno da mi u ovom trenutku istrajemo na onome što su naše duhovne vrednosti, na ono što je naša istorija, što je naša tradicija. E, samo tako ćemo se pokazati dovoljno dostojnim da u ovom prekomponovanju svijeta koje se sad dešava, ostvarimo svoje istorijske ciljeve, da ostanemo dostojni svojih predaka i sve. Ako sad pokleknemo, znači, prokockaćemo sve one tekovine koje su naši preci u krvi stvorili, znači, i u 20. veku, a i inače u svojim oslobodilačkim ratovima. Ja bih se sa Sašom potpuno složio, mi moramo formirati epicentre otpora. Možemo se mi sada uzeti u mladu generaciju koja mnoge stvari ne razumije. Mi smo krivi za ovu situaciju koja je došla. I pošto smo opterećeni velikom silom, mi sami iz ovog čoštoka ne možemo izaći.
Nemamo snagi. Vala velika sila i moramo tražiti pomoć. Što bi rekli na kvizu, traži pomoć prijatelja, a istovremeno radi na uređivanju odnosa. Oni ovo intenzivno rade, posebno od 5. oktobra kada su izvršili državni udar ili kontrarevoluciju. To je suština. I nedostaje nam kvalitetno obrazovanje. Šta može da nas veže? Jedino nacionalna nit može da poveže ove ljude. Izvršen je žestok udar na Srpsku akademiju nauka i umjetnosti. Izvršen je žestoki udar na sinod Srpske pravoslavne crkve. Pa vidite, ajde da javno pričamo da onaj slavonski episkop ima štambil latinicu. Šta nas može okupiti? Šta? Identitet, familijarnost i duhovnost, ono što je okupilo i ruski narod. To su procesi koji traju. Zašto su oni htjeli da slome Rusiju? Jer su mislili da je Rusija benzinska pumpa, kako je Obama predstavio. I to je bilo sve dok je bio Jelcin, dok je bio Gorbačov, dok su bili predsjednici vlade Čubajs i Gajdar, onda je meritokratija ruska odigrala veliku ulogu. Na ispitu je velikom srpska meritokratija. Ako se ovako bude ponašala, ja nju ne shvatam meritokratiju. Na velikom ispitu je i srpski narod i srpska istorija i sve što je vezano za Srbe. Naravno, da podsjetimo da je u Banja Luci na Trgu Krajine bio veliki skup Srpska te zove, gdje se najviše skandiralo ne damo Republiku Srpsku. To je jedan od dokaza da moramo da budemo jedinstveni, da moramo da budemo snažni i da ne smemo da zaboravimo istoriju. Ni onu bližu, ni onu dalju. Prilog u dokaz tome da istoriju ne zaboravljamo. Hvala svim našim herojima i nekim je večna slava koji su dali život za Srbiju i za naše ideje. Gospodo, hvala mnogo na gostovanju, bilo mi je zadovoljstvo. Hvala vam. Za kraj, prilog, odnosno pesma koja lepo opisuje i večerašnju emisiju i temu. Ja vam želim prijatno veče i ostanite uz Happy Televiziju. Sveta pravoslavna potiče.